Dobro jutro. Dobro jutro. Srećo rad. U, kako su dobro. Pošto? 15 dinara. 15 dinara. Šta je 15 dinara? Komad? Da, ili 130 dinara kilo. Ajde. 130 dinara kilo. Je skupo 15 dinara? Ma, nije. Kako se ono kaže? Skupo ko kupuje. Jeftino ko proda. Odakle ste? Iz Vorci. Što juče niste dočekali gradonačelnika? Došao da asfaltira? Pa, asfaltirano je ranije, sad. Pa nije pušta, bilo... Puštena vrpca. Da, nije bilo iz Vorci. Na ulicu, što? Radi narod. Ja. Dobra, a ove? 150 dinara kilo. 150. Na televiziju, vero, pazi. Negi. Ko je gazdao vamo? Televizija. Ona kaže vi. Vera, Vera. A ove pošto su? 15 i one. I one? Jeste. Ove... Rakija 500 dinara. Ja nemam pojma, nisam neki domaćin. Ove su zašto? Znam, poznajem. Ja vas poznajem. Jel da? Kako? Novinar. Tirot. Da. Samo kako veše, ne znam. Ime. Neša Paunović. Neša Paunović, da. Jeste. Zašto se ove prave? Za Ivan. Za Ivan. A ove? Isto. Isto. Dobro. Nemamo za niz. Hmm? Kako vam se čini pijaca? Ima li? Ma mi se žurimo. Aha. Ova... Kasno smo u mene smese slikuju te. Da. Neka što. Neka. Kakva je godina bila? Beše im raz, beše svašta. Rodilo li je? Pa ima. Zavisi do... Do gazdu. Do gazdu. Do gazdu zavisi. Kako je radeo te kaj? Da. Za rođak. Za ovakvu papriku je trebalo posao. Jeste. Jeste. Jel tako? 150 kilo. Dobro, vi rekao ste kako se ja zovem, a vi kako se zovete? Ja sam Vlada Lajka iz Vora. Tako. To je. A gospođa? Ja, Vera. Petru Vera. Bravo, čao. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Srećo rad. Hvala, živi bili. Pošto? Pošto, zašto? Imate ovo... Ajde, čujem cene. Komadno. Gospođa kaže skupo sve. Komadno, od 8, 10, 12 po komadu ili 130 kilo. Ko voli, neki izvoli. Može. Gospođa, kažete mi vi ocena kakva je. Jesu dobre paprike? Odlično. A? Ali kažu cena visoka malo. Ko kupuje? Koliko god da je, uvek će da se kaže da je cena visoka. A dakle ste? Skrupac. Aj, Krupčanje. Da. Tamo iz Vorci, ovamo Krupčanje. Pa tu smo, tu smo. Znači naša paprika. Da. A paradajz? 80. 80. Na više možete i dogovoriti. Da. Kao i za sve. Ali to je malo drugačija sorta, boja. Pa to je roz. Roz. Pink rock. Dobro. Da. Evo, gospođa rešila. A, napravili smo posao. Da. Da dopunim. Koliko vam treba za Ivar da podmirite porodicu? Pa ja skuvam puno. Koliko ja kupite? Celo leto. Sve zavisi koliko ima, što kažu naši ljudi, koliko je roda. Da, da.